jako smo zadovoljni na kraju, ovaj stvar. Žonglirali smo tu veliku zemljavanju grupi, bilo je dosta turbulentno, dosta oscilacija. Imali smo na tom putu dosta problema, u smislu ozljeda, viroza, kako god. Ali evo, dečki su stvarno ne dvije zadnje utakmice na najbolji mogući način i pasirali smo se dalje, što je jako važno za nas. Zadovoljni smo. Sigurno da i moramo biti zadovoljni. Možda malo podcijenjeno s obzirom na sve ostalo što se dogodilo. Ali ako gledamo malo širu sliku i 60 godina nešto se čekalo da se dogodi 4 puta u 6 godina, mislim da je velika stvar.